Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Danas ću da poslušam savjet jednog od vas koji mi je u komentarima pisao da pogledam kakva je situacija sa polovnim grafičkim kartama i šta bih ja vama preporučio, da li da kupujete, da li da ne kupujete. Znači, gledamo na datum 17.3.2022. Situacija se naravno menja iz dana u dan. Ja sam pronašao par primjeraka danas, malo sam proučio šta ove kartice donose, gde se konkretno nalaze, našao sam i par nekih ekvivalenata koji se trenutno nalaze u prodavnicama, pa ćemo na sve to da krenemo nakon poruke sponzora. Ako ste u potrazi za jeftinim softverom i želite da legalizujete vaše Windows ili Office instalacije, sponzor današnjeg videa, sajt WebKeySale, ima tri izvanredne ponude za vas. Ukucajte kupon kod WC20 prilikom kupovine i dobijate 25% popusta. To znači da ako izaberete Windows 10 Pro, sa popustom ga plaćate svega $13.5. Office 2019 Pro Plus paket će vas sa popustom izaći svega $41, a najnoviji Office 2021 u također Pro Plus verziji možete kupiti za svega $48. Pored ovih glavnih ponuda, sajt vam nudi i dopune walleta ili kredita za najpopularnije gaming platforme, a od nedavno postoji čak i ponuda PC gaming hardvera. Definitivno čekirajte šta se sve nudi i ne zaboravite da iskoristite kupon kod WC20 za 25% uštede. Ok, krenut ćemo od neke osnovne kategorije. Nisam odabrao puno kartica, ali sam odabrao neke koje bi trebale biti najinteresantnije kupcima danas. Dakle, nešto što će vam doneti solidne performanse u određenoj cenovnoj kategoriji, i nisam išao na neke sumanute cifre, dakle mislim da je najskuplja kartica koju danas gledamo 400 evra. I to se nekako uklapa u taj neki naš balkanski budžet, 400 evra, mislim da je to čak i puno novca za polovnjak, ali vidjet ćemo, zavisi od klase također. Krećemo naravno sa ovom RX 560 i tu sam pronašao i njen parnjak, dakle GTX 1050 Ti. Što se samih oglasa tiče, vidjet ćete, kod nekih imate konkretno napisano kakva je kartica, gledao sam da sve budu u nekom normalnom operativnom stanju, dakle da nisu neupotrebljive ili da su pokvarene ili šta već ide, mislim ima svega u oglasima bukvalno, ima kartica koje se prodaju kao neispravne za cenu veću od ove, tako da mislim, ali to vam je sve od prodavca. Ako prodavac smatra da karta toliko treba da košta, šta vi tu možete, osim da se cenkate. I to je ono, to je lepota oglasa, treba se uvek cenkati. Znači 110 evra, RX 560, 4 GB, nemojte uzimati od 2, ja sam imao 460 od 2, performanse su manje više slične, ali 2 GB je pravilo problem u nekim igrama. 4 GB na Full HD, eSports naslovi, mislim da neće biti problema. Ova karta još uvijek ima drajvere, ove standardne, dakle za taj GCN, i mislim da kartu možete iskoristiti u novim igrama, znači u Fortniteu, CSGO, tu vam i ne treba realno grafika, ali mora zbog slike, i ne znam, Rainbow Six Siege, ako to igrate, ili sam Fortnite već spomenuo, ne znam, bukvalno Valorant ili šta već, tako da kafa mora, definitivno. Ako krenem u startu sa kafom, onda će ostatak videa biti dobar, neću da klepećem bez veze. Dakle, neki njen parnjak po pitanju performansi bila bi GTX 1050 Ti, ne 1050, one imaju isto 2 GB koliko ja znam, ova bi trebala imati 4, neka neko napiše u komentarima, ja ne znam da li imaju, probao sam da nađem, ali mislim da su sve 1050 Ti kartice sa 4 GB, tako da ne bi trebalo da bude od 2, pošto ovdje nigde ne piše kakva je konkretno. Što se tiče ove dve karte, dakle RX 560 i ove 1050 Ti, ova karta je danas po pitanju drivera bolja u igrama, u svim igrama, gdje god sam pronašao neki test da se porede ove dve kartice, nešto najsvežije, dakle ja ih nemam ni jednu ni drugu pa ne mogu sad to da testiram, ali ova kartica donosi i do 10-15 FPS-a u popularnim igrama. Međutim, ako birate neke više detalje kao što su neki u tim testovima birali, imajte u vidu da će Full HD 30 FPS-a biti neki maksimum. Dakle, da li da ograničite onaj V-Sync na 30 ako ima tu opciju igra, ili da jednostavno igrate tako do 40 FPS-a u većini novih igara,
na, ne znam, medium ili high po dešavanjima, full HD, ove karte će biti sasvim ok, ali ne očekujte neka čuda od njih. 100 do 120 evra, dakle 110 evra ona RX 560, kao ova je 118, mislim da je u skladu sa performansama. Ako ona košta toliko, a ona je najjeftinija onakva, ova je najjeftinija ovakva, mislim da ima smisla. Dakle, ne znam, ovo za nekih 110 evra bi bilo još bolje, pa eto, cenkajte se sa Mladenom. Nije reklama za Mladena, ali pozdrav za Mladena. Inače, što se ove tiče, da, ovdje nema isto nikakvih dodatnih informacija, karta izgleda malo prašnjavo i to je sve što ovako primećujem. E sad idemo na sljedeću kategoriju i ovdje imamo tri kartice, znači imamo ekstra popularnu Gigabyte RX 580, nema veze što je Gigabyte, RX 580, to sam trebao da kažem, 4 GB do duše memorije. Ova karta je bila najjeftinija u klasi svojoj, dakle od 4 GB, ali je cena je mislim negdje 190 evra, ostale su skuplje, sad ne znam konkretno da li ima neki problem, piše da je karta ispravna, da je termalna pasta menjana, ali verovatno da, zbog ovoga što dolazi bez kutije, jer nije prvi vlasnik u pitanju. Ove karte su se inače u Novom Sadu nekim prodavnicama prodavale bez kutija, znači ona bulk verzija u onim kesicama, onim antistatičkim, tako da se moglo u prodavnicama pronaći, verovatno potiče iz te ere kada se tako to prodavalo, i to baš ove gigabajtove sa narandžastim ovim linijama na sebi. Mislim da je ok cena, nije baš nešto sjajna, ali 190 evra za RX 580, mislim da je sasvim ok. Trebalo bi od 8 giga da idu za ovoliko, ali one su neispravne ovoliko. Tako da eto. E sad, kod svih ovih kartica, ja preporučujem, ako već kupujete, trudite se da nekako dođete u situaciju da ih probate na licu mjesta kod prodavca. Čisto da ste sigurni da sve radi kako treba. Jel? Ova karta standardno je ono prašnjava, nije nikakav komentar na to, mislim one jednostavno moraju biti takve, korišćena je verovatno, ali za ovo da nije majnovala, ali to piše negde, ne piše, to je kod neke druge verovatno sam video, 4 GB mislim da nije konkretno, nije ni mogla nešto pretrano da majnuje, tako da ovakve karte su malo sigurnije po tom pitanju ako vas to plaši prilikom kupovine. E sad, sljedeća kartica mi baš nije nešto pretjerano jasna, RX 5500XT, isto 4 GB kao i ova 580, znači performanse su slične, s tim da bi ova mogla biti malo sporija ako koristite PCI Express 3.0 matičnu ploču, zato što ova ima onaj puta 8 interface i ima niži bandwidth same memorije, a memorija je identičnog tipa kao na RX 580, dakle kada stavite sa nižim protokom istu memoriju na kartici sličnih performansi, kada pokrenete neku AAA igru, definitivno ćete imati padove na ovoj kartici u odnosu na ovu. Tako da mislim da je ova možda i bolja kupovina. Ono što je dobro kod ove RX 550XT je nešto drugo, što ima još godinu dana garancije, tako da i nije ništa dirano, znači ovi stikeri nazad su svi na mestu, nije otvarano, nije skidano, postoji caka da se i to zaobiđe, ali verovat ćemo Dušanu Stojkoviću da nije se zezao s ovom karticom, zato što je ona inače hladna i tiha, tako da pogotovo u ovom Sapphire izdanju mislim da nije ni morao ništa da radi, nije majnovala, da, korišćena je za light gaming, to je nekako njena namjena. E sad, ako imate, na primjer, novi neki sistem, uzeli ste ili planirate da uzmete Core i5-11400F ili Ryzen 3100 procesor imate i neku B550 matičnu ploču ili imate neku stariju pa hoćete da nadogradite na B550, možda bi bilo bolje sa PCI Express 4.0 interfejsom da idete na ovu kartu, koju sam već spominjao 100 puta, dakle RX 6500XT nova koja košta 270 evra, ide čak i do 300, znači ima više modela, nije samo ova, to smo obrađivali u prethodnom videu, inače karta je nekih 10 fps do 15 jača od ove i još malo jača od ove, dakle sa 4 GB, znači RX 580. Tako da bi ovo bila najbolja kartica u toj grupi, a nalazi se cenovno između te dve.
plus je nova, ima garanciju, samo što vam treba, na primjer, ovakva jedna ploča za Intel, dakle H510, ovo je najjeftinija bukvalno za Intele, znači 62 evra košta, samo dva slota za memoriju, ali podržava, na primjer, 11400F procesor koji sada košta oko 150 evra. To je neka najniža cena koju sam ja uspio da nađem za taj procesor, nov. A s druge strane imate kod AMD-a ovako nešto, znači B550MA Pro, isto najjeftinija B550-ka, isto dva memorijska slota na njoj, podržava PCI Express 4.0 ovaj za grafiku, koliko vidim ima čak i M2 slot i to bi isto moglo da radi kao 4.0 pošto se sve vuče iz procesora, a najjeftiniji procesor za nju polovan nalazim za 17.000 dinara, Ryzen 3 3100, dakle ovo vam je Zen 2 arhitektura sa PCI Express 4.0 podrškom. Tako da ovaj procesor može da podrži tu karticu da radi savršeno. To imate čak ovdje i na kutiji, dakle PCI Express 4.0 ready. I onda ovakva jedna kartica ima smisla, dobija, daje više performansi i košta će nekih pa eto, 70 evra manje od ove koja je polovna. Imat ćete dužu garanciju sa njom. Ne znam, definitivno polovnjaci izgleda nisu baš nešto pretjerano isplativi. I prelazimo na posljednju ovu klasu tih kartica koje sam ja uspio ovako da pronađem otprilike. Znači imamo, aj prvo idemo na ovu GTX 1080, mislim da je, da ovdje piše da je hitno, zato je takva cena. Znači karte idu i do 500 evra, ovo mi je malo sumnjivo. Nema kutije, nema ambalaže, nema garancije, naravno ne daje nikakvu garanciju, čak ni radnu. 350 evra je najniža cena za 1080-ku, zato što, pazite sad, najniža cena za 1070 Ti koja je mrvicu slabija je 400 evra. Isto je reč o ROG Strix karti, međutim ova mi po slikama deluje dosta bolje očuvana od one. Doduše ona slika je prilično loša, pa se ne vidi kod 1080-ke konkretno. Čak i kad povećam, znači ne vidim neke detalje, deluje mi kao da je zarđala sva, ali to je zbog senke verovatno, ne govorim da jeste ili da nije. Navodno je ona samo još ostala iz tog nekog prethodnog računara. Što se tiče ovih karti, ovdje se navodi na primjer kod 1070 Ti da je brža od RTX 2060 i 3050, karta nije brža zato što je 2060-ka jača od 3050-ke, a 3050-ka je negde jednaka kao 1080 karta ova stara, a negde je solidno brža u nekim igrama. Dakle, u najgorem slučaju su iste performanse. Tako da, ne znam, ovu tvrdnju, znači ako se koristi informacija sa ovog user benchmarka, oni će uzeti najprostiju stvar pa staviti to kao prednost. Ako ima više onih CUDA SGARA ili bilo čega, ako je memorijski protok veći, oni će i to računati kao da je mnogo bolje, ali ovdje imate dosta kvalitetniju memoriju na 3050-kama i ta karta košta 370 evra nova sada. Zašto uzimati, ne znam, sporije 1070 Ti modele za 400 polovno koje su izdrndane, verovatno. Nemam ništa predraže protiv kartice, niti, ali korišćena je definitivno. Tako da mislim samo ime, u imenu samom piše, jel, oglasa da je korišćeno. I definitivno je nisi štedeo, ne kažem da je majnovala ili bilo šta, ali morala je da se koristi, ali polovna je. Ne znam da li ima neku garanciju uopšte, jel. Što se tiče ove, ova je isto solidno izrađena za 350 evra, znači 370 evra je cena između te dve polovne za novu kartu koja je jača od obe i sa kojom imate garanciju koja je potpuno nova. Znate šta mene zanima ovdje konkretno, znači ovo su dosta čudni modeli i čudan je odabir i nema baš puno ni da se nađe toga. Mene zanima, svi vi koji gledate sad ovaj video, ako jurite neki konkretan model, zanima me da mi napišete šta želite da kupite polovno i koju cenu očekujete da dobijete. Znači, to jest tu karticu za koju novac želite da je kupite u toku 2022. Ali da bude realno nešto, neki realan iznos, da ne kažete, ne znam, 3090 za 500 evra. Svako bi voleo, ali one su sad oko 2000. Tako da to je ono što me zanima, pišite mi u komentarima i komentarišite mi malo ove cene koje sam pronašao. Dakle, sve što sam našao ovdje, sigurno ima i boljih kartica, nema veze, ali ovo bilo vezano za te polovnjake
i šta bi ja izabrao, na primjer, kao ekvivalent i da li je to možda bolja opcija ako novo uzimam u prodavnici, nije reklama za nijednu od ovih prodavnica, nego gledamo činjenično stanje. Dakle, da li uzeti neku izrađenu 1070 Ti koja je sada stara već 4-5 godina ili koliko, ili ovako nešto što je brže, a potpuno novo, kao ta 3050 koja je bila malo pre. To je sve za danas. Jako me zanimaju vaši komentari i vaši odgovori na ovo što sam vas pitao. Pozdrav svima!